Građen u vreme osmanlinske vlasti za jednog bogatog srpskog trgovca, kompleks zgrada Bela Mačka predstavlja spomenik kulture od velikog značaja. Zgrade kompleksa podignute su daleke 1859. godine. Lokalna samouprava Pirota u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša radi na uređenju ovog nesvakidašnjeg zdanja u kome će biti muzej ćilimarstva. Na idejno rešenje za uređenje kompleksa sugestije su dali budući korisnici, turistička organizacija Pirot i muzej Ponišavlja. Posle izmena idejnog rešenja, lokalna samouprava dala je saglasnost na idejno rešenje za uređenje kompleksa Bela Mačka. Ovo idejno rešenje je nama dostavljeno prošle nedelje i na to izmenjeno idejno rešenje, odnosno konačno idejno rešenje, mi smo dali saglasnost. Očekujemo da Direkcija za imovinu grada Pirota pokrene postupak kroz objedinjenu proceduru za lokacijske uslove i ide pod projektovanje za rekonstrukciju samog kompleksa Bele Mačke. Jedna od zgrada u kompleksu se urušila. Grad Pirot dobio je rešenje od Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša za uklanjanje srušenog objekta. Za ovu namenu rebalansom će biti izdvojeno oko 800.000 dinara. Ranđelović kaže da su radovi na uklanjanju specifični i zbog samog nadzora i zavoda. Mi smo pokrenuli proceduru i zatražili od Zavoda za zaštitu spomenika da pod njihovim nadzorom uklonimo objekat. U međuvremenu smo dobili rešenje i prošle nedelje smo zatražili prema premeru i predračunu radova za uklanjanje objekta u rebalansu novac u tu svrhu. Izradu kompletne projektne dokumentacije za uređenje kompleksa Bela Mačka Ranđelović očekuje do jeseni, kada će se znati i predračunska vrednost svih radova.